Ja želim još jednom da vam izrazim reči dobrodošlice u naš grad i reči zahvalnosti što ste došli, kako direktor reče, iz udaljenih krajeva Evrope i sveta. Nadam se da između nastupa koji imate svake večere imate malo slobodno vremena da razgledate grad i da se upoznate sa ljudima. Ne znam koliko ste upoznati sa gradom ili koliko ste ga istražili na internetu, ali ja ću reći par osnovnih podataka o našem gradu. A posle toga bih želeo da čujem i vaše prve utiske o gradu i o folk festivalu. Grad Pirot je po veličini spada u gradove srednje veličine što se tiče srpskih gradova. Ima 60.000 stanovnika, ali po veličini prostora smo jedan od najvećih gradova u Srbiji. U zaleđenu je planina, stara planina koja je najveća planina u Srbiji i nalazimo se na tranzitnom koridoru 10 koji spaja Evropu sa Bliskim istokom i graničimo se sa Republikom Bugarskom. Sofija je svega 80 km od Pirota. Glavna prirodna, odnosno privredna grana jeste industrija, pošto u Pirotu funkcioniše fabrika velike multinacionalne kompanije Michelin, koja ima 3.500 radnika i spada jednu od najvećih kompanije Michelin u svetu. Trudimo se da razvijamo naravno i turizam, i sport, i kulturu i hvala vam što ste vi deo jednog lepog projekta koji se zove Pirotsko kulturno leto. Da vas ne opterećujem sa mnogo informacija, hvala vam još jednom.